Mladić zaprosi devojku, a ona se neizmerno obraduje, ali njena sreća traje samo nekoliko trenutaka. Odjednom jedna starija žena baci četku prema devojci i podigne belu tablu na kojoj piše: nikada se nemoj udati za ovog čoveka. Mladić se okrene i shvati da je ta starija žena njegova rođena majka. On odmah odlazi za njom u kuhinju i ljutito pita: šta ste radili napolju? Starija žena kroz suze odgovara: ništa, samo sam želela da vidim svoju buduću snaju. Mladić je ljutito upozorava: nemoj više da te vidim napolju. Tvoje rane još nisu ni zacelile. Ako me ne budeš slušala, situacija će biti još gora. Ako želiš da izbegneš još više patnje, nemoj više izlaziti iz ove kuhinje. Devojka sve to posmatra u čudu. Uopšte ne shvata šta se zapravo dešava. Kasnije prilazi kuhinji i čuje mladića kako razgovara sa svojom majkom. On kaže: slušaj, nameravam da se oženim ovom devojkom. Ako sazna kakav sam zapravo čovek, nikada me neće prihvatiti. Želim da se uda za mene. Lepa je i ne želim da je izgubim. Dok god budeš čutala, ona me nikada neće odbiti. Mladić odlazi. Čim je otišao, devojka prilazi starijoj ženi i pita: ko vam je napravio ove tragove na licu? Starija žena više ne može da čuva istinu u sebi. Plačući sve govori svojoj budućoj snaji: ćerko, sve je ovo uradio moj rođeni sin. Svakog dana se loše ponaša prema meni i tera me da obavljam sve kućne poslove. Odbija da zaposli spremačicu ili bilo koga drugog za čišćenje kuće. Želi da se oženi tobom kako bi i tebe primorao da radiš u ovoj kući, baš kao što tera mene. Kao majka, osjećala sam da je moja dužnost da ti kažem istinu. Devojka ostaje potpuno zatečena. Bila je uverena da je mladić zaista voli. Dao joj je bezbroj obećanja o ljubavi i srećnoj budućnosti, ali sada je konačno saznala istinu. Posle nekog vremena mladić izlazi napolje i vidi da devojke nema. Počinje uspaničeno da gleda unaokolo. Tada iznenada ugleda devojku kako izlazi iz kuhinje zajedno sa svojom majkom. Ostaje ukopan u mestu. Zbunjeno i uplašeno pita: zašto ste ovu služavku izveli napolje sa sobom? Nema pojma da je njegova majka već sve ispričala devojci. Devojka ga snažnim glasom pogleda i kaže: ako ne možeš da poštuješ ni svoju rođenu majku, kako bi ikada mogao da poštuješ mene? Ženu koja te je rodila pretvorio si u služavku u njenoj sopstvenoj kući. Da sam se udala za tebe, možda bi i moja sudbina bila ista. Mladić odmah pokušava da promeni priču. Ne, ona je moja majka. Pala je niz stepenice. Zbog toga je zadobila ove povrede. Ali sada njegove laži više ne mogu da prođu. Devojka odgovara: sada znam sve. Svojim očima sam vidjela kako se ponašaš prema svojoj majci, a svojim ušima sam čula istinu. Mladić ostaje potpuno šokiran. Počinje da se izvinjava za sve što je uradio, ali sada je već prekasno. Devojka odbija da mu oprosti, a ni njegova majka više ne može da mu veruje. Suze neprestano teku niz lice njegove majke. Na kraju devojka uzima staricu za ruku i odlazi sa njom, jer ponekad stranac pruži majci poštovanje koje njeno rođeno dete nije uspelo da joj pruži. Dragi gledalci, šta vi mislite o ovome? Napišite svoje mišljenje u komentarima. Hvala.